Dobroveče i dobrodošli na ne toliko redovnu tribinu što ljubitelja fantastike Razan Komarčić, 91. redovnu čitaonicu, koja kasni pa samo jednu sezonu, pošto je ovo poslednja letnja čitaonica iz avgusta, evo danas je počela jesen, nije strašno, umemo da budemo i gori. Večeras pričamo o drugom, ja mislim, romanu M. Johna Harrisona, Pasterni grad. M. John Harrison, poznat u klubu Raza Komačić kao oni čovek koga Darko Tušavljaković hvali već godinama, a nikoga drugi nije čitao. Iskupali smo Pasterni grad, koji je klasik. Roman koji je napisan 1971. godine, objedinjen inače i u onom Fantasy Masterworksu, Gorancovom, u toj edici, to je jedan serijer Virikonium od 2-3 romana i nekoliko kraćih i dužih priča. A ovaj roman je i objavljen 78. ako se ne varam. Tako je, to je novosadska ona edicija, je super nova, nije, jeste. Pazi sad, potpuno sam zaboravio, moram da odem do šarka. Ne, 1989. godine kao knjiga broj 9 u novosadskoj edici Supernova. Hvala. Preveo je Vojislav Despotov. Za malo pokorio nas. Sad smo imali izbor da čitamo između engleskog originala i ovog prevoda. Ajde, jedan mala anketa. Koliko vas je počitalo čitalo prevod, koliko na engleskom? Engleski. Uporedo. Engleski, ja mislim. Znači, uporedo. Samo, Miću, samo si ti čitao prevod, jel? I ja sam čitao prevod. A, i ti si čitao prevod. Broj Tijana, pretpostavljam, svoj za Tijanu ne znamo. Ovo je šta je čitala. M. John Harrison je veoma veliko ime u pa britanskom, da kažem, SF-u i F-u. On je kao mlad došao u London, gde ga odmah po svoje okrilje primio 6 godina stariji Murkok. Već posle 2 godine od tog okrilja on je postao urednik u ovom časopisu koji smo izdavali. I krenuo je da piše priče i romane. Podobijao je dosta nagrada, ali ja koliko sam primetio, nikada se nije probio toliko na američko na američko tržište. Dok s ove strane Atlantika ima Martine već, mislim, čovjek je živ, 45. godište je i dalje stvara, u ovom veku je pisao trilogiju, opet neke space opere, koje je poprilično dobro prošlo što se tiče čitalaca i kritike. Ali ima Martine kultni status među mlađim ovim britanskim piscima. Ono što sam se ja pitao, i pričali smo ovako u kafani kad smo se videli, čemu ova knjiga, zašto postoji ova knjiga, po ovom uzgradnom čitanju s Wikipedije izgleda da je i to bio negde odgovor na Tolkiena i Gospodara prstena. Znači, cijela ta novotalasna ekipa oko Murkoka se mnogo potresa oko Tolkiena, mnogo ih je zaboravao, što meni apsolutno nije jasno ni dan dan zašto. I onda je on napisao nešto što ja ne znam šta je. Evo, kome se to svidalo, Žaku se to prilično svidalo. Ne može. Pričat ćemo o tome. Pa, mislim, Pasterni grad je knjižica od koliko to strane izađe u papiru? Ma nešto. 50 malih. Kratko je to, je ono baš kratak. 150 ovog formata. I ja ne pamtim od Ohrana Pamuka i Bele tvrđave da mi je neka tako mala knjiga toliko teško pala i da sam je duže čitao. Teži Orhan Pamuk. Šta kažeš? Teži Orhan Pamuk. Ali pošto sam ludi kompeticionista, ja sam uzeo i počito sam i sredići roman.
Ovaj, i onda se poboljšava? Možemo pričati drugačije je, ali ne u ovim bitnim segmentima. Luđe je, ako ikako moguće. Luđe? Luđe, od toga da se pojavi da oni vaskrsnu neke spektralne elfove u poslednjih pet strana bez ikakvog objašnjenja. Šta može biti luđe od toga? Ne, nisu to. To su vojnici koje su ovi... to su vojnici čiji su svesti, to jest mozgovi čuvani na sigurnom ono ovaj poslednjih par hiljada godina. Jeste, on da čitav niz ono kao vrlo bitnih imena, oni svi visoki i bledi i izgledaju kao ljudi. Opisuje ih maltene kao high elfove ono. Znaš kako, zadate vrednosti ljudi. A igraju kolce u krug i ti si kao šta, ko, zašto odjednom? Pa oni jadni u drugom romanu imaju veliki problem, pošto žive i u prošlosti i u sadašnjosti, malo im se mešaju i ne snalaze se i onda odlaze u neke svoje zen sela da žive izdvojeno od sveta. Pa ne može, ali brain reboot to baš izgleda, nije baš prijatno. Sem ovog jednog koji je ostao, mislim, prvo za početak sledeći roman počinje, pazi, počeli smo u drugom romanu, nismo ništa rekli u prvom, ajde. Sledeći roman počinje 80 godina posle prvog. Naš protagonista prvog je umro 20. godina, a kraljica, znači 60 godina, to je 80 godina kasnije, i dalje čuva njegov okop i njegov mač. Evo, majko mila, je li dalje kosa u okviru jedre grudi? Čisto to moram da znam. Da li tako počinje svaki njen opus? Pa čuj, ako su 80 godina posle toga jedre, svaka je čast. Pa moraju da budu, ne postoje žene koje nemaju jedre grudi, a koje su pozitivne likovi u tim romanima. Oni svi žive neodređene stotine godina. Mislim, tako da tih 80 godina... Ne bi trebalo, mislim, kao... Otrovani su. Nije ona mnogo ostavila. Ona već je toksična. Ovaj High Elf što se na kraju pojavi prvog romana, koji je glavni High Elf od svih High Elf, on je inače tu normalan i on je kapetan straže, on je zapravo zamenio negde Tegeus Komisa. Ne kaže nam šta piše u zvezdama, džubre jedno. USOFA. I nešto piše u zvezdama. Jeste, ali s vremena na vreme... tako skine okup sa sebe i go istrči u šumu u vrištići. A, propustio je da napravi, kad smo kod šta piše u zvezdama, propustio je da pre Douglas Adamsa napravi foru, ono, piše, idi turi glavu u prase. Ili tako nešto. Ali tu nam i dalje patuljak. Sa svojim... Možda se kaže patuljak, ili je to sad mala osoba? Pazi, on je dvor. Piše dvor. Ako čovjek pisao dvor, on je dvor. Pa dvor, zato što je 170. pa je mogao da napiše da je dvor. Pa mislim da je on human, ne znamo. Pa svi su humani, to je ona postapokaliptična fantastika. E, zapravo nisu svi humani, fun fact. Onaj tip što je odleteo na mesec, upravo što se pominje, on je stigao na mesec. I tamo su ga zarobili alieni. Ima mesečari, to je mes... U drugoj knjizi su ga zarobili. Da, pa ne, zarobili su ga još kada je pre prve knjige odleteo. I kako izgledaju lunici, ne znam. Pazi, i znači, pošto ima gomila inteligencije u svemiru, pazi, ova knjiga, druga knjiga ode totalno u SF, zapravo. Pošto ima gomila... Ajde, pusti sad to, super, druga knjiga, daj o prvoj da pričamo. Čekaj, samo moramo. Patio sam se mnogo. Otvori dušu. Izvinjavam se što ste glasali za moj predlog. On im služi kao prevodilac, tako što leži vezan za operativni sto i preko njegovog interakta se tumače različite vanzemaljske ne znam šta. Operativni ili operacijani? Whatever. I onda dođe jedna rasa insekata, svemirskih insekata, dinovskih svemirskih insekata, koji su ostali bez svoje planete. Može li trigger warning za te stvari? Oni misle... E, to su ostali bez svoje planete, jer i Mender odu razne planete u prvom parčetu. Ne znam.
Dakle, i oni, oni dođu kod njega i zato što on može da komunicira s njima, oni dođu na planetu Zemlju misleći da je to zgodna planeta za njih, ali planeta Zemlja nije zgodna planeta za njih, jer ni gravitacija, ni atmosfera, ništa ne odgovara. A onda oni svojom kolektivnom voljom nameću svoju realnost planeti Zemlji. Okay, 70-te, to je apsolutno meni jasno. Da, to je to. Da se mi vratimo na pastelni grad. U kome nema ničeg pastelnog. Svi su obučeni najpričanije boje moguće. Sve boje su pastelne u pastelnom gradu. Ma gde onaj nosi kričavo zelene pantalone, kričavo crvenu majicu? U gradu, grad je pastelni, zgrade su pastelne, ulice su pastelne, sve to lepo, sve ostalo je drečavo. Taj grad se zanemarljivo malo pojavljuje u toj knjizi. Da, zapravo. On je malo odu iz njega. E, ajde da čujemo prevod. Ajde, ja vam izvolim. Prevod je jednom rečju loš. Loš je dotle da je prevodilac često ispuštao ko je subjekat rečenice. Menjao je, skraćivao je rečenice, skraćivao je pasuse, gubio je nit koga udara recimo u sceni onoj u krčmi kad se tuku. Ispostavilo se da su oni tako. Ne zna se ko koga udara, potpuno je nerazumljivo kad se tih nekoliko pasusa pročita u prevodu šta se tu dešava. Recimo, eto. Loše upotrebljenih delova rečenice, konstrukcije ili nekih detalja u rečenici, što još i može da se kao pređe preko toga da kaže čovjek ovo je bila možda prva ruka ili tako nešto. Ali ove stvari gde se gubi nit priče zato što je pogrešno, potpuno pogrešno prevedeno, to je, ja mislim, prilično neoprostivo. Ja sam imao isti osjećaj dok sam čitao i prosto sam bio, kako da kažem, neprijatno iznenađen jer je Vojislav Despotov, ja ne znam, je li ko od vas čitao Despotova? Tijana je. Sigurno. Vojislav Despotov je jedan od retkih srpskih pisaca zadnjih, na primer, 30 godina koga ja mogu da čitam, mislim. Ono, i to baš onako, ne znam, Evropa broj 2 je jedna jako dobra knjiga po meni. Nisam baš sve čitao od njega, ali to je onako jedan ozbiljan pisac srpski. I to me potpuno onda još dodatno bilo iznenadilo da od jednog takvog čoveka dođe nešto što sam, dok sam čitao, osjećao da to baš nije to. Znaš, to je to. Evo imam ja još nekoliko primera. Zakaže Tegeus Kromis, "Sometime soldier and sophisticate of Viriconium" je prevedeno kao povremeno vojnik i sofističar Virikoniuma. Da. Naprimer. Moguće da je njegovo znanje engleskog nije bilo baš na nekom visokom nivou. Kad u onom uvodu priča da je Metven Nian came to the throne of Viriconium to find the supply of metals and all machines declining, znači zatekao je zalihe metala i starih mašina da opadaju, da su sve manje, piše da je Metven Nian došao do prestola Virikoniuma da bi se domogao metala i starih mašina. Znači, potpuno se menja, apsolutno. Ovo je očito bila neka njegova tezga, onako baš odrađena. A ko je i njegovo uopšte? Ja mislim da jeste. Zato što se povremeno se vidi da tu ima nekog, da nije to baš radio neko ko nema nikakvog osjećaja za jezik, ovde se vidi da to ima nekog osjećaja, ali moguće da njegov engleski nije bio, pa da on je prevodio i Enderovu igru, ako se sećate.
To sam čitala, tu nisam primetila i to u prevodu i tu nisam primetila preterane neke probleme. Da, i ja nisam tada primetio, zato sam se malo i obradovao, kažem, kad sam video ovo, međutim, moguće da je ovo radio onako, i da moguće, znaš, Enderova igra, kard je mnogo, mnogo ovaj pitki za prevod. Ovo je koska, realno. Ovo je baš koska, ovo ja ne bih uzao da prevodim. Ja, da mi neko kaže, ti uzmi prevodi ovo, ja ovo ne bih prevodio. Ne zbog čega drugo, ono zbog boja. Da, ne, zbog boja, zbog biljaka, zbog koji biljaka, pesama. A pesme nisu problem, one pesme nemaju metriku, nemaju ritam, nemaju ništa. Pesme, znači ono pesme najgora poezija što da poboljša. Znači ono može samo da se poboljša. Ok, a time out na temu prevoda. To bi trebalo pitati našeg rezidentnog stručnjaka koji trenutno nije rezidenta, na to je Tijana, ali ovaj, ja imam snažan osjećaj da cijela ta edicija Supernova su sistemski dosta iskasapljeni prevodi da bi se uklopili u neke tehničke... Nije uvek tako. Ja znam to, pošto je to u vreme kada je to rađeno, Boban je bio ovaj, radio Alef paralelno sa tim. Ti ljudi nisu imali onaj isti, mislim da je to samo nasleđe, ja sam, sad će relativno skoro da izađe, ovaj, u petak ima ova promocija srpske ove slovenske naučne fantastike i za to sam ja malo, ovaj, radio sam neku vrstu analize prevoda sa, naravno nemam pojma, sa ruskim i tako dalje, ali sam više upoređivao ono koliko je tekst veran originalu po ovaj, u smislu dužine samo strukture teksta i tako dalje. To je nasljeđe nekih 70-ih godina kada se bukvalno naučna fantastika objavljivala u takvom formatu da je morala da se ukalopi u broj strana koji je bio određen. To se često dešavalo u ovim dnevnikovim izdanjima. I ovo su ovaj verovatno nasleđe tih prevodilaca koji su to, ako naiđe na deo koji baš i ne razume, on ga ne prevede, ako dođe do ovoga, kako se zove, da mu treba malo kraće. Ova edicija nije imala to ograničenje, knjige su sa različitim brojem strana, nisu da su formatirane na određeni broj strana, već je verovatno samo to jedno nasleđe tih, hajde da kažemo, ljudi koji su to loše prevodili, generalno loše prevodili. Imao sam priliku da gledam i neke druge prevode u toj edici, uglavnom su to loši prevodi. Mislim, ja u principu pitam zato što sam ja iz te edici čitala, na primjer, Zelaznije vola i Uprokletstvo i ono nema veze s mozgom. Mislim, ne znam, ono na Zelaznije ne liči. Besterov onaj, ono je potpuno, znači neupotrebljivo potpuno. Znači, tu je Killdozer i tu je Dišov, onaj eho oko njegovih kostiju, to Škerović. Sa zadovoljstvo se sjeća da je užasan prevod, ali on obožava tu knjigu. Ne, to je... Pa ne, mislim, kako ja kažem, neko je pravio vrlo dobar izbor, vrlo solidan izbor, ali su prevodi, kako ja kažem, kućni. Znaš, to je možda prava reč za to. Tako se tada prevodilo u dnevnikovim izdanjima i oni su naprosto nastavili da to prevode tako. Dobro, ajde ovako sad da se vratimo, da li je neko u stanju da sažme ovo u neki smisleni siže? Evo Đarko će, Đarko se svidelo, da ne bi ja ciniza prosipala. Videlo mi se je jaka reč, a dok sam čitao imao sam užasan otpor prema tekstu, zato što je u principu nekakav klasičan quest, a upali smo ono kao, nismo upali u priču od početka, nego od ono kao sredine kraja, pa idemo ka brzom završetku, jel? Ovo je carstvo u raspadu i okuplja se stara ekipa da pokuša da ono spase stvar ponovo. Znači, mi uopšte nismo upali u originalnu priču,
nego smo upali u bledi odsjaj stare priče i pokušavamo da preživimo staru slavu nekih junaka koji su nekad bili ono u boljoj formi nego što su sad, jel? I dalje ono su, da izvinete, munje iz bulje, mislim. Jesu, ali kao i dalje je to ono kao smješno kakvi su nekad bili, jel? I s te strane ovo, i to ko je glavni lik i taj Tegus Kromis koji se ono kao, upoznajemo čoveka koji za sebe misli da je bolji pesnik nego Mačevalac, shvatimo da je odličan Mačevalac, a da je grozan pesnik jako brzo. I meni nije jasno bilo, kad čitaš te njegove pesme, kao, ljudi moji, šta je to, šta se dešava? I ovo jedino može da se čita kao burleska potpuna, koja nije smješna dok je čitaš, nego je smješna, evo, dok pričam tebi šta se tu desilo. Znači, meni je sad smješniji nego dok sam čitao. Izvini što prekidam, možda nama fali jedan istorijski kontekst toga. Krajem 60-ih, početkom 70-ih, to je trenutku kad Murkok piše neke prve svoje fantasy radove i kad su svi oni zajedno u tom talasu borbe protiv Tolkina, i ovo može da se posmatra malo i u tom ključu, jer upravo to, imamo neke likove koji su ono u sumraku svojih snaga, nekad su bili mnogo velike face, a evo sad se ovde ganjaju sa ovim. To mnogo podsjeća na one elfove i na vilenjake u meni to više liči, kako ja kažem, ako je Murkok neka vrsta, ajde da kažemo, blažeg odnosa prema Tolkienu i onaj Erli koga ja nisam mogao da čitam, nažalost, ni ono vreme, a kamoli sada. Ovo mi deluje kao, više kao neki još jači parodijski odmak prema tome. Znači, jedino u takvom nekom ključu to ima nekog smisla. Znači, ovo samo tako može da se čita, da ne shvataš ništa pretjerano ozbiljno. Ali ne znam zašto, mislim, meni ovo deluje kao klasično, ono, svet je nastavio dalje, jel te priča? Mislim, smo čitali to 1000 puta, da je to neka prosta apokaliptična zemlja, i sve je nešto ubaceno, sin medija, stres, i kao bilo su tu neka kraljica, nešto se izdešavalo, a sad je to... Nekad smo bili violine, sada smo farsa i kao neke melanholično putujemo. I to meni nije problem. Meni je problem što se sulude stvari dešavaju neverovatno brzo i što se ništa zapravo... Nema mi neki smisleni za osmislu zaokruženo. Znači se stvari samo dešavaju. Znači dve stvari samo da dodam na ovo, na opet objašnjenje romana. Ovo jeste inspirisano Dying Earthom, Vansovim, koga ćemo morati jedan put da počitamo, pošto je to inspirisalo sve poslednjih 70 godina. Inspirisano Gormenghastom, inspirisano... Ako je niko nije čitao, izvini, ako je niko nije čitao opet. Inspirisano poemama T.S. Eliota. Da. To smo malo čitali, okej. Okay. Da. Evo, recimo, on kaže, znači, jedna stvar jeste ono što sam rekao, on hoće da, evo, čitam, citiram, subvertuje koncept potpuno mapiranog sekundarnog sveta koju je Tolkien... Ali znaš šta, znaš kako to sad zvuči što si pročitao? Zvuči, ko što ti poče, isto kao onaj borb za nesrećnog Eddingsa koji je rešio da preispita stereotipe high fantasy žanra tako što je napisao dva serijala koja su, znači, ne da su u stereotipu, nego su stereotip podigla na nivo. A druga stvar tih godina je Harrison u New Worldsu bio pisao književnu kritiku, gde je zapravo ukopavao svoje drugare i ostalo, kako je to hek žanrovski, bez stila, bez književne vrednosti i ostalo, i ja pretpostavljam da je on rešio da im pokaže kako se to radi. Ja ne znam koliko je ljudi od vas čitalo baš originalne ove New Worlds antologije i tako dalje. Pa ja jesam nešto.
Ali to je nešto potpuno drugačije. To je, kako da kažem, ajde, eksperimentalna proza, rušenje nekih obrazaca, pripovedanja i tako dalje. Ovo nema ničega od toga. Ovo je kao, po meni kao neki odgovor na taj, ajde da kažemo, nastupajući žanr epske fantastike sa jednim ironijskim otklonom jakim iz nekog meni nejasnog razloga i šta pokušava. Ne mogu da pokrati. Ne, ali pazi, ti nemaš nastupajući. Znači, Erlik je već pisan. Tamo u Americi Fritz Reiber radi onog Fafrda i Grey Mausera. Da, i Mausera i ono. Jeste da. Već, znači to što je ta Conan i mislim i Robert Howard, ta neka tradicija. Dobro, to je odavno bilo, da. Ne, tako da hoću da kažem, nije on sad nešto novo. Ono što je meni zapanjujuće jeste što kad god čitam ove kritike i Pasternog rada, ne ove kasnije, ja sam recimo čitao onaj Kentaur Device koji je odličan, koji treba da koji radi to što, znači uspešno subvertuje te neke ovaj trope, space opere i ono, pa to se raznači ovaj, stazu za novu space operu deseta godina kasnije. Da, da. Ovde se ljudi svi oduševljavaju stilom. Ovde, ja to je doba. Ja, majko. Ali dobro, ljudi poistovećuju koncentraciju prideva sa... Pa u srednjoj školi i osnovnoj školi. Pričamo o kritičanima. Ali vidi, ali opet mislim da, kako je kažem, sam taj novi talas ne pokazuje to. Novi talas je više išao na razbijanje klasičnih narativnih obrazaca i tako dalje. Ovo nije razbijanje narativnih obrazaca, ovo je zajebavanje sa ovim padežima i ostalim. Ovo je veoma konvencionalno, zapravo. Da, da. Ne, ovo ima vrlo prost i pravolinijski narativ. Ono kao našem junaku pada raketa pred zamak, on kaže, aha, imam quest i idemo. Ono kao, i usput kuka sve vreme što mora time da se bavi. Treća pa je tu maloletna princeza. Naravno, s kojom se na kraju smuva u elipsi da mi ne vidimo, ali... da mi ne vidimo, ali ono kao... Kažem, nije komercijalno u tom smislu što se relativno malo stvari bitnih dešava pred nama. Dobro, toga ima, znaš, ono, pričanje o posledicama događaja koji se dešavaju, a u suštini, da, moguće da je to. Mislim, znaš, imaš one varijante, ušto je bila dobra bitka, eto, ja se sećam kad je on stao i on je viknuo i onda su oni izginuli, svi poginuli. Znaš, kao, nemaš tih opisa, recimo, koji, kako se zove, kojih, recimo, imaš kod Murkoka non-stop. E, ali ajde da batalimo Murkoka. Znači, Murkok 10 godina već piše u tom trenutku Elrika i koje što. Da. Pa da, ovo je jako bitno. O pričama. Pa je, da, ali ajde da kažemo ovde, znači, ovo, u čemu je ovo drugačije, subzirom, znači, narativno, ovo je klasičan neki quest, znači, dobije čovjek quest, ide, okuplja družinu i na kraju pobedi neko. Pa dobro, ali ajde sad neko ko zna bolje od mene, je li ovo prvi slučaj ili je bilo pre toga slučajeva ove varijante koje je posle eksploatisana u raznim verzijama i na razne načine, da nešto izgleda kao epska fantazija, ali u stvari iza toga science fiction. Pa Jack Vance. Pa ne znam, nisam pitala ništa osim one jedne priče u Siriusu, otku znam. Pa ne, ali to je to. To ima čitav, to nije daleko od toga da je ovo prvi put. Ne. Pa to me zanima, znači nije ni po tome... Jedno vreme su se urednici mrštili na fantasy, pa su onda ga science daleka budućnost ili nešto, pa da onda imaju pokriće za svoje mitke, živuljke i ostalo. Pa si išlo na postapokaliptičnu neku daleku budućnost, umesto na... Dosle je išlo ono tip trijeva i one i oni, što smo čitali, pete glave... Aj, mi nesvetni onaj Brooks sa Šanarom i sve ostalo, to je išlo na te fore.
Ali mislim, da, to je taj koncept koji je, ajde, moram da ga pomenem, Wolf posle doveo do savršenstva. To je da. Do savršenstva dovedeno, da. Pa da, nemamo sad da poredimo ovo sa, mislim, Gene'om Wolfom, ono kao... E, ali mislim, ja, mislim, da, ima tu jedna stvar, ne bi bilo Wolfa da ni bilo ovoga. Pa ne znam, to je preteška reč. Ne, vidi, opet, to kažem... Za Harrisona znam iz one varijante da godinama čitam knjige u kojima mu ga pominju, zahvaljuju se, pominju ga kao inspiraciju ljudi i ostalo. U tom smislu, ono što sam rekao na početku, on je veoma, veoma uticajan među piscima i u Engleziji, i u Britaniji. Da. Veliki pisac u svom selu, ko hoćeš da kažeš. Da. Pa ne, pa, da, dobro mu je selo. Da. Pa dobro, ajde, ajmo nazad na roman. Da. Ti si nam sad prepričao roman tako što nam je sve jasno. Da, evo ga, ukratko. Imamo našeg barda, to je u svetu smo koji je svet postapokaliptični i ceo svet živi tako što lešinari ostatke stare tehnologije. Usput se nadajući da tehnologija neće da ih ubije. I imamo, jel te, pastelni grad u kome živi jedno carstvo i taj pastelni grad je ostatak neke od umrlih civilizacija, bilo ih je više, u kome vlada mlada kraljica. Njena polusestra, ako se ne varam, zla polusestra, odluči da se napadne sa nepoznatom ogromnom armijom dotični pastrani grad. Istovremeno imamo i ekipu starih avanturista koji su svi ono kliše družine, bilo koje frb družine. Imamo našeg Tegiosa Kromisa koji je bard, najbolji mačevalac na svetu, ima tragediju da je ubio ženu koja je bio zaljubljen, koja je pak bila nečija sestra velikog zlikovca, šta god. I on sedi u svojoj kuli, udara svoju balalajku i gotovo, on će se baviti samo svojom predivnom poezijom. Koja je užasna. Koja je najgora poezija koju sam u životu čitala. Potpuno užasna. Ispred njegove kule se sjuri padne letelica u kojoj pilot je, jel te, trgovac iz dotičnog pastanog grada koji je kao kukuku lele, evo armije, doći će, ubiće nas. Međutim, postoji se dotični trgovac, jel te, izdajica, njih dvojica se tu pobiju, Tegios Kromis ga ubije. Kaže, dođe ovala, šta će se, mora se spašavati, mlada princeza jede grudi, sedne ovaj na konja i zakriči u pastrni grad. U pastrnom gradu je haos, jel te? I onda on sad ide i skuplja svoju staru družinu, da bi, i onda oni idu u poprilično nasumičnim pravcima, da bi ovaj, jel te, spasili princezu, bi suočili sa armijom zle... Ma idu da pomogu glavnoj vojsci, jel? Jesi, idu pomogu glavnoj vojsci gde ima neki radobudni general koji je naravno nadobudan i dalje ništa, nije niko od njih. E, istovremeno ih prati lešinar koji priča i koji im svoje vreme objavljuje da ih nešto užasno se sprema i da treba da skrenu i odu, skrenu desno kod Albukerkija i odu do Lajkovca i nađu njegovog gazdu. Oni su u fazonu zajebi pticu, a ptica je usput korisna jer kolje neprijatelji. Dođu do velike vojske, pojavi se neprijateljska armija, neprijateljske armije su roboti koji ih pokolju sve. Ovi pobegnu i kažu, ipak ćemo u Lajkovac da saznamo što ima da kažu. Odu do Lajkovca, u Lajkovcu je čarobnjak star milijardu godina koji im kaže da su to, jel te, nepobedive mašine koje će ubiti sve na svetu, krenući se jer imaju samo jednu misiju da ubijaju. A oni inače vade, ubilački roboti vade mozgove ljudima iz nekog čudnog razloga. I onda oni, oni pojavi se vojska i tu, ubije čarobnjaka, oni brisnu, nakon što je čarobnjak jednog njih obučio da zaustavi mašine tako što će ukucati šifru u kompjuter, jel da? I onda oni idu, traže taj drevni kompjuter da zaustave te mašine. Usput im je sve vreme za petama poslednji član njihove družine koji se okrenuo zlu iz nepoznatog razloga. I ostavio ženu svoju dragu da pati. I ostavio ženu i sve odlučio biti u zalu. Jer, i onda oni dođu do tog kompjutera, ali tu se nađu sa svojim bivšim pajtosom i onda su tu one pat pozicije, on ih tu zarobi, dok oni tu kuckaju po kompjuteru da vide šta će da rade s tom armijom. Na kraju se sve razreši, ubiju svog pajtosa, uspešno zaustave mašine, ali usput shvate da zapravo su ti roboti vadili mozgove, jer su te bivše civilizacije onako ratovale kao, ne znam, fudbalski meč. Jer su oni svaki mozak koji izvade, usput sačuvaju ono imprint, to je otisak te osobe u tom kompjuteru, tako da oni žive jedno 50 tih ljudi od pre 1000 godina, koji iz nekog razloga igraju matematiku ili nešto. Taj deo nisam shvatila. Vrate našu princezu na presto, pošto međuvremeno su njenu zlu polusestru pojeli ovaj dvorski lenjivci, koji su zvanične dvorske životinje, albino lenjivci, iz Džinovski. Džinovski.
I onda se oni tu uspešno lepo vrate i mi svo vreme imamo da li će se neće smuvati Tegi u Skromis od čitavih 50 godina i 17-godišnja princeza, ali to ostane onako, smuvali su se dok mi nismo gledali. I, ovaj, i onda on kao hoće da se vrati u svoju kulu, ali eto on je njoj potreban i on se vrati na dvor i kraj. E, ali, znači nemoj da zaboravi da sve to što se dešava na kraju i sav raspored propustimo jer je on otišao da bruduje u svojoj kuli. Da, znači, da. To nam dođe i prepričaju. E, znaš šta si propustio? Sve. Da, on ode u kulu i kaže gde će se dobro završiti to što su živeli ove 1000 godina stare. Oni kažu, ma... I onda posle 2-3 meseca dođemo i kažu, pa ipak nije dobro. I napisala u zvezdama. Juh. Ja, on kaže, vratit ću se da mi ne kažete šta piše. Da mi ne kažete šta piše, da. I ne kažu. I ne kažu mu, i on se vrati. Ja su rekli, piše, idi turi glavu u prase. Možda je to bilo moderno 70. godina, brate, takva na vrsta pripovedanja. Je svima ovo bolje sad kad pričamo o tome, ne bih pričitavno. Meni je bolje bilo dok sam slušala Jelenu, definitivno. To ti kažem, ovo, I ja se slažem, i ja se slažem. Jer ne sjećam se s njim uopšte. Ne, I ja sam imala utisak neki da će... Da te priča o ovome, a grozno je da se čita. Mislim, teško je da se čita. Apsolutno si u pravu. Ima sjajnih koncepata. Ja sam do pola mislila... Ja sam do pola mislila da će da se ono stalno pominjanje vremena sa velikim T, jel? Ove, i tih nekih ideja kako se vreme, gde se kreće, kako se krećeš, da će tu neki... Iz toga nešto da izađe, da će tu neka poenta da se desi. Međutim, to je bilo samo onako usputno kao neka stilska figura njihovog govora otprilike i ništa od toga nije bilo. Ne, meni je bilo fenomenalno kad oni jel te idu prema glavnoj vojci i pojavi se mehanički lešinar koji priča i koji im kaže čuj, i usput između razgovoru se i kaže čuj, desit će se nešto užasno, dođite kod mog gazde malo 10 km desno, ovaj, da vam on kaže, dolazi vojska koja će sve pobiti. Ono se ono, ma daj, ne smaraj pticu, ono, kao je ono mi pametnija posla. I onda je taj lešinar ostane da mu čuči na ramenu. Ide sa njima sredena. Dok se ne opameti. Ali, eto, o, mislim, to meni tačno izgleda ono kao da su za Boga frp ekipa koji tako pojavi se lešinar i onda frp ekipa kaže čekaj, koliko onda lešinar ima rana i koliko zadaje demidža, ništa, neće ubiljivo sa njim, on će za nama pa će nam pomogne u fajtu. Pa dobro, otkud ljudi znaju, misle da je njihov quest glavni quest, nisu prepoznali da je side quest u tvari bitu. Ali to je mehanička ptica koja priča, mislim, meni da se pojavi mehanički lešinar koji priča i kaže ej, pozvolite moj gazda, bi rekla, okay, dolazim. Mislim, a da, ali mlada princeza... Način nije uobičajena pojava. Ali mlada princeza je jedan godina. Dakle, ja samo da kažem, znači, opet sad kad vadimo ovako i prepričavamo, da, knjiga je definitivno bolja, kad ne mora čovjek da se probija kroz šumu oskoruša sa pridevima. Sjajan je Matori Čarobnjak, mislim, naučnik, šta god da je. Ono što je zaboravio ko je? E, i to je super fora, mislim, to jeste opet sad stereotip, ali ja ne znam koliko je bio kliše tada, da on posto nema kapacitet da se seća. Nema kapacitet. On to pamti poslednjih 200 godina i to je otprilike to. Ali to je film kad kaže, ima ovde neka mašina, pamti to umesto mene. Ako se pohvalio, da je kako se tome pristupa, ali ima tu negde, mislim, kao, ako mi treba, snaći ću se, ali ne znam. Samo da vam kažem, ove lepe vesti, on preživi. Jeli? On preživi. Kako mu nisi izgubili mozak? Kvestuje sa njima u drugoj knjizi. Brate, kako mu nisi još stariji, verovatno. Godina je. Da, on je već mrtav od godina, da. Ne, on zapravo, verovatno, nije ni čovek, nego je vazemaljac. A to je rečeno i u prvoj knjizi. Da on ne zna da li je vanzemaljac. Ima i nekih vanzemaljaca, da, nekom. Ne, ima vanzemaljci, postoji, mislim, ništa tu nije sporno. Kao što rekao, sa znanjem u drugoj knjizi i preživimo jedna ptica. Ptice su bile najbolji deo. Eto, onu bitku tamo ispred, koja je zapravo okej. Pa ni nju ne vidimo, jer ovi beže kroz podrum. Pa to opet kažem, skoro ništa se ne vidi u romanu, sem toga,
tih svetala. Mo, moguće da je zato ljudima ovaj roman ovoliko. On je uspeo da opiše sve bitke, a da ih nije opisao. Mislim. A to nije genijalno. Znači, sve u ofu, sve dobiješ u nagoveštajima i sve moraš sam da smisliš. Da sam, znači, prosto te natara da sam zamisliš neke stvari, što je zapravo genijalan postupak. Pa znam, ali sve delo je kod da si onako... Nešto se dešavalo. Malo fantasmagoričan, malo onaj... Pa, mislim, i to kad vidiš, sve što je bitno se dešava u ofu. Velike bitke, seksovi, ništa ne vidiš, sve moraš sam. Ništa ali nije opisano. Kako idu ponegde, onako. Idu i smaraju se uglavnom i žale se na hranu i mrde na patuljke i onog matora. Komarce i ostale ove životinje. Da. I ono kao, fenomenalno je, sve se dešava, likovi su, meni je to apsolutno genijalno što se ono kao, samo se stvari dešavaju, a likovi su toliko dvodimenzionalni da je to nešto neverovatno. Ima onako dve osobine i to je to. Ja ne znam da je to bio manir ili šta, ali onako super. Ne, nije, mislim, manir. Mislim da je on mela ono fantazija što je do tada ono morao da čita i da ga je samo odvrnuo na 11. A da je ono što je on ubacio tu, je ovo loša umetnička poezija, čak nije epska poezija, nego je umetnička. Nije u ofu. I dešavanje u ofu, znači on vrši subverziju tu vrlo pristojno, znači sve od bitaka se dešava negde, ne prikazuje. Pa znam, ali kažete meni, pa to je znači ironija sve vreme. Da dođe do razrešenja u ključu epske fantastike, on to preskoči. Moguće da je opet ono što smo rekli na početku da je u suštini ovo jedan ironijski pomak da je to jedini ključ u kome se ovo treba čitati. To je jedini ključ. Ironija, čak ne ironija, ne ono nešto teže. Nije ono kao da blago ironičan. Ovde subverzija. On je ovde vrlo grozan prema trofama epske fantastike. Ali znaš što je problem? Što ja sad, doduše, ja to čitam sad, jel da? Posle 30 godina čitanja i pisanja fantastike. A meni je problem što je ovo zapravo, što ovakve iste romane sam ja, mislim, doduše sam mnogo manje prideva, su ono kad neko loše napiše svoju farpavanturu. Znači, meni je ovo zapravo užasno konvencionalno. Jer ovako je ljudi kad loše opisuju svoje farpavanture, to ovako izgleda. Znaš ono? Dobro, ja sam imao tu sreću ali, da niste... Ali ovde se ipak vidi da on zna da piše. Da, on zna da piše, ali to tako izgleda. Stvari se dešavaju, likovi se ne razvijaju mnogo, ti imaš svog lika koji napiše na početku i onda ste kao... Gomila stvari vam se dešava i vam se nešto se desi u ofu, jer ono kao to ti ono koliko ti Game Master to opiša, koliko ti to zamisliš. Ali ovo ima i smisla, znaš, nije ovo prva avantura, ovo je kao 75. avantura i ovo sve traje dve nedelje. Da. Nema ovde nikad da se neko razvija, znači najdublji razgovori su sa onim čilcem što reči da umre u bitci. Da. Znaš koji kao pozvano, matr sam ja, manite me, idemo da se bijem dok me ne ubijem. To su najdublji razgovor koji ima smisla. Ali na momente to... A čekaj, ostavljena žena... Koja je motivacija? On je izdao sve i ostavio ženu, a? Da, kao koja je motivacija? A koja je njegova motivacija? Žena mogla da im kaže da je pobegao za zlu kraljicu, ali nije. Imam utisak da je znala. Je li on to puko čovek, je mu bilo dosadno? Ne, njegova motivacija je on želi da živi i da bude na strani pobednika. I shvatio je da će ova da pobedi i kao bit ću... Pa, mislim, pogrešno je shvatio. Jer niko nije mogao da predvidi da će ovi da probude high elfove iz 1000-godišnjih sna. To si ti učitao da je on ima tu motivaciju. Ne, zapravo on kaže to. Što je ostavio voljenu ženu. Da što je to ne kaže. Mislim, i on je kao, kako on saznao da ta kraljica dolazi pre nego što je bilo ko to znao? On je kao brisno iz grada, ne znam, mesecima ranije. E, a ona se sprema na to godinama zapravo. Dobro, to se kuvalo, mislim. Ima ceo onaj
ono prepričavanje prethodnih događaja kada je kraljičin otac, to je Metven, to je kralj Artur ovog sveta, je li? Ovaj, pa je on tamo udao nešto na sever, kad je njih... Da, na sever, pa je ona pobegla, pa ubila muža. Jeste, pa onda ova Mordreda ganja, ajde sad ti idi, osveti se. Brata je udao za tu sever. Jeste, i ona je ubila ga, da. Good for her. I hoću kažem, to se kuva godinama, i dok nije ona probudila ove geten hemostate, kako se već zovu. Robote mozgovadilice, kako god. Yes. Ti su zombi ono, kultni svih, ono, crtaju nešto, prave... Nisu nepoznati u kultu, onom, što kaže, u popularnoj kulturi. Ali je suludi koncept uopšte tog kao rata gde su obe strane napravile robote koji ubiju ljudi i vade im mozgove, ali onda istovremeno sačuvaš kopiju tog čoveka pa ga valjda ponovo kloniraš pa ga onda opet ubiješ mozak. Ne, to su kao Asterix i Obelix u Švajcarskoj, kada ovi tuku Rimljane prehleče. Prehleče, da. E, to je to. Taj fazon, ono kao. I mislim, ja negde imam... ovaj svet mene, mislim, podsjeća, sam čitao pre toga, recimo, ali mi je mnogo efektniji, izvini, Žarko, moram da pomenem, vidite za sudbine Mukrokovog, koji se dešava u postapokaliptičnoj zemlji, i ti njegovi kratki opisi tog nekadašnjeg sjaja zemlje koje je sad propalo i degenerisano i dekadentno i ludo su mi mnogo efektniji nego ovi, jer ovog ima previše. Jeste. Mi smo dobili to u neku platnih titanicu. Shvatili smo prvih pet puta kad si nam opisivao reke, rđe koje teku i urivaju se i ne znam šta sve ne, ali znaš ono kod šeste reke, rđe sam već bio fazon ok, mislim dosta. Da, i bio sam u velikom iskušenju da krenem onako dijagonalno da čitam te opise, jer sam shvatio da ničemu ne služe. Znači, apsolutno su oni putuju od tačke A do tačke B, opišemo svaki dan putovanje i krajolik svaki koji s koji pođu, onda dođu u tačku B i kažu, jao ne, trebalo bi da idemo u C. I onda idu u C i onda nam opet opisuje svaku etapu puta, svaki šumarak, svaku vodu, svaku nebo. Ti shvataš da je vreme ovde vrlo zabavno što mi moramo da čitamo to sranjce koje on nama servirao. Shvataš, ovde se knjiga bila kraća, da nema tih opisa. Zabavlja. Ja želim samo da kažem... Ništa u njoj. Pisac se, znači tu meseci pisac se sve vreme užasno zabavlja to što je napisao ovo što je napisao i što ovo je neki će nesresni ljubitelj klasičnog ono kao tipskog fantazija, Mača i magija, da uzme to da čita i da plače nad ovim. Znači, on se užasno zabavlja nad time sve. Mislim da je to glavno. Tražići prideve koje može da upotrebi i računajući koji je maksimalan broj prideva koji se može strpati na 20 centimetara lista papira. Znači, ima pretira ljude pridevima, dosadnim stilska vežba i epskim dešavanjima koji se dese u ofu. I elipsi. Znači, to, znači mrcvari čitaoca maksimum. Ali ja ne znam da li ova, mislim, meni je malo prenategnuto da je ova cela knjiga samo jedan onako prilično elaborate, što bi rekli, trolovanje. Da. Ja da. Mislim da ne, ovde... Mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Jedan da liči da njih. Liči da tu ekipu. Mogao bi da bude. Šta liči na... Nema mi... ekipu, da to bude trolovanje. Ali nema mi dovoljno onog... Vink, evo ovo je u stvari trolovanje. Znaš, deluje mi ono kao... Sve vreme kamena faca, ono kao ne, ovo je pošten ono, fantasy roman, a u stvari nervira sve vreme. Ja se sa Žarkom slažem, meni je to mada ja moram da priznam, nisam čitao mnogo fantasy romana, pa onda možda nisam ni pravi. Pa i nismo čitali mnogo tih generičkih toga kod nas prosto nije bilo ni toliko, niti je bilo toliko dosta. To se bojam toga nagu to. Evo, ne, ali znači da kažem... Kako ste pitali kad, znači,
Mačo Čanare i ovaj sirotni Edip, s koga ću ponovo pomenuti. Da, ali kako je kažem, ja sam, kada se to stvaralo, ja sam bio u tom vremenu. Ja to ništa nisam mogao ni tada da čitam. Samo da vam kažem stvar, da ne mešamo. Mačo Čanare je 78. recimo. Da. Eddings je 85. Znači, da. Pričamo o Pastrni gadi 71. Količina fantazija, Sam Tolkiena, i opet kažem, ne znam šta bi mogo... Moorcock je bio je... Da, Moorcock... Vensovi koji su ličili na to, a nisu... Opet, ima ovoga Fritza Reibera koji takođe se zajebava s tropama. Ali se on baš zajebava. On se, znaš... On, pa, ali kod Leibera vidiš da se zeza. Mislim, duhovito. Da, Leiber je duhovito. Ali ovaj se isto zeza, samo se ne vidi da se zeza, a zeza se, mislim. Čini mi se. Ja hoću da kažem, nema tog... ovaj generički fantasy, koji sad zovemo generički fantasy, D&D fantasy, je zapravo fantasy 80-ih. Mislim, ustanovljen, postavljen, objavljivan, štancovan. Mislim, znači, ono poznate priče kako je došlo do Terija Brooksa i Mačo Čanare, kada je ovaj urednik, recimo Ace-a, kukao, dovedite mi novog Tolkiena. Hoću nešto što izgleda kao Tolkien. I onda mu neko rekao... Ne, 70-ih nema toliko fantazija. Posle, pa osim Moorcocka, možda još ponešto. Imaš nema što? Toliko. Imaš Zemljomorje. Imaš Zemljomorje, tako je. Ali to je već pokušaj... ozbiljno pisa da koristi neku, ajde da kažemo, vrstu da nešto lepo kaže. Ovo je potpuno drugačije. Pa znam, ali opet ti kažem, to je ono, ne znam šta ismeva. Mislim, možda ismeva tu englesku tradiciju. Gledam ja sad te neke spise koje nije ni meni jasno, pošto većina stvari iz 60-ih, recimo, što je mogao da se ono uzme, su, ne znam, ono, fine stvari. Pa to. Znači, Ursula možda... Legvin, Madeleine Lengo, Peter Beagle. Ništa to nije za takvo parodiranje, ne znam. Meni je se čini... Pa ono što bi moglo da bude glavni udar je ono što je već pominjalo, to je Gospodar prstenova. Zbog njegovog velikog uspeha, američki studenti su recimo dolazili u Britaniju samo da bi videli Tolkiena, zvonili mu na vrata, ovaj čovjek imao gomilu problema zbog toga što je kroz vreme nestalo, ali u tom trenutku je sigurno bilo i tekako dobro i propraćeno i medijski prisutno. Andre Norton, od ovih koje nismo pominjali, ali ovo ostalo većinom su Konani i Moorcocki. E, ali Andre Norton je neki kvazi SF, mislim, to je onako... Norton ti je više od uvek bilo nešto onako baš na donjem, ajde da kažemo, donji nivo, ajde. Ko Eddings, na primer, u ovom. Da, ali većina toga je, kažem ti, dalje, Leiber, Moorcock, kako se zove, koja nije CJ Cherif, nego Anne McCaffrey. Dobro, Anne McCaffrey. Kažem da ovde neki ukućani se sad ove jako ljute što trešujemo Eddingsom. Okay. Eddingsa ne možemo da istrešujemo dovoljno. Da. Znači, Eddings je najveći zločin koji se pojavio u onoj epskoj fantastici od D&D-a. Ima jednog lika. Ima jednog lika i dve zabavne rečenice. Tako da, mislim, Eddings je primer kako ne treba pisati. A ovo nije parodija Anne McCaffrey, zato što Anne McCaffrey ima sasvim drugačiji stil. Ja sam čitala ovo. Isporučit ću vam račun za troškove razvoda posle ove diskusije Eddings. Tu je ovaj Peter Beagle sa onim poslednjim jednorogom, što je opet nema veze s ovim. Nema veze s ovim, da. Čekaj, 60. mu ne daju materijal da parodira bilo šta, sem Tolkiena. I opet, ovo ne su neke interne njihove fore u redakciji New Worlds-a. Ja mislim da pre će biti da je ovo interne neke njihove fore. Ajde da vam ja pokažem kako... Napisano za opladu.
Ajde da vam ja pokažem kako mogu da pišem vašu fantasy, a da se to malo drugačije radi i da ne ide se klasičnim putem od A do B, već da vas zezam i da se događaj odvije i u ofu i tako dalje i tako dalje. I da će to moći da se proda. Možda to. Da, pa znam, ovo... Jednog čovjeka u fantasy masterworksu. Pa ljudi ga cene, Žarko. Ne znamo zašto on ga cene. Duše, ja hoću... Dobro, kažem... možda ovo očigledno nije delo koje... Reprezentativno. Da. Ali ovo je najpoznatije njegovo delo. Pa vjerojatno zato što je... Kažeš ovaj Harrison, onda prvo padne ti na pamet Pastelni grad. E, meni dobro, ja sam Space Opera, nju sam light. Prvo čitao. Ona prva Space Opera, ne ovo što je sad pisao. Ne, ne govorim o njegovim delima SF-a, nego o fantasy ovim. Ja ne znam ni prvu knjigu, ni treću i četvrtu, kako svi su znali za Pastelni grad, a ne zbog ovoga, nego zato i objavljen, zato što se ovaj... Zato što se čulo za Pastelni grad. Pa ne, znaš, ja nije... njega znam, evo, Centauri device i Light. To su mu kao poznatije knjige i to su SF. I ja mislim da su to space opere. Ovaj. Ne, pazi, ja opet mislim da je Pastelni grad i objavljen zato što je bio najpoznatije njegovo delo. Znaš, nisu oni bez veze uzeli u Supernovi pa sad uzeli bilo šta, znaš, nego su uzeli nešto što... Okay, to... Ne znam. To se smatralo najpoznatijim delom njegovim. Ko je bio urednik tu? To je bio ovaj, kako se Durman. Zove, Predojević. Predojević je bio. Ne znam, pola njih su živi još uvijek, možda možemo i da pitamo nekom. Predojević je živ. Ako nas zanima. Evo, pazi, znači sad kad otkucaš na Google M. John Harrison i ok, pođe Wikipedia, drugi članak je članak o njemu iz Guardiana, koji počinje sa "He subverted fantasy with the unstable universe of his Wilconian novels." Znači, pazi, to je ono, oni mu pišu ode. A znamo, pa o tome ti pričam. To su Briti, znaš, ali opet, to su Briti koji vole da ono, skrnave ne vole, oni su... Ali kažete, možda mi imamo suviše veliki vremenski odmak. Ja ne vidim kako je ovo na neki neverovatan način ono, promenilo očekivanje od fantasy. Jer meni je ovo zapravo onaj jeftini generički B fantasy. Pa nije. Mislim da smo mnogo... Je napisan drugačije. Ali jeste napisan s puno prideva, ali kad gledamo strukturu kako se to dešava, znači, no, počitala sam 50-ak ovakih romana i zaboravila ih. Koje da, neko napisao svoju frpavanturu. To dobijaš kad u prepričavanju. Da je ti to ništa ne dobijaš u romanu i tu je Žarko u pravu. To je sve u ofu i elipsi. Toga nema. Fantasy roman je ono kao, mi svi pričamo sad kad se ocenjuju, kad odeš na ove blogove i kao fantasy world building od 1 do 10. Akcijone scene od 1 do 10. Ovde akcijone scene ima smešno. World buildinga ima, mislim, u smislu, u tom smislu na koji se sad ocenjuje. Ono kao world building, znači Tolkienovsko, Jordanovski world building. Dobro, ali ti pričaš o ocenjivanju kao kvalitetnih romana. Ja pričam o petparačkim napisanim frp avanturama gde nema world buildinga, nema opisa borbi jer ljudi to ne umeju da opišu. I zato što ono, piše ono što im je, što seću da je GM ispričao. Gde ima tako, idemo od tačke B, od tačke A, od tačke B, od tačke B saznamo, treba da idemo u tačku C, onda idemo u tačku C, u tački C, u stvari sjetimo se, otišemo na pogrešnu stranu, podemo u tačku D. Znači, mene to na to, bukvalno na te jesno pisano bolje, mislim, on ume da piše, ali hoću da kažem da ne mogu, vratno sam suviše vremenski odmaknuta da bi videla šta je ovome toliko revolucionarno, jer mi suviše liči na stvari koje su postale izuzetno konvencionalne. Da, da, tu si u pravu potpuno, tu si u pravu. Ovo je, znači, vreme je uticalo na ovaj roman, sigurno. Da. Drugačije je to čitano u to vreme, garantovano. To. Mislim da nam fale te, što bi rekli, alatke da... Da, da. Kako pa, to je to bilo pre 50 i kusur godina, da. To je baš mnogo izgleda. Da, da. Ne znamo sve šta, ne znamo kontekst, na primjer, ja nedovoljno poznajem tu britansku scenu 60-ih, znaš, ono, čitao sam te New Worlds i ovo ne liči na to. Ne znam koliko, kažem, još neko ako je čitao Bojane,
No ovo ne liči na, na klasičan New World. Pa ne, ovo nije ni Palaz, ni Murdoch, ni ne znam nija ko još bio tad tu. Diš je pisao, Bešer, tako? Ma da, ma da. Diš. Diš od Amerikanaca, ali od ovih Engleza. Da, pa, on je živeo tamo, on je usvojeni Brit, mislim. Pa da, ali to je ono... Čekaj sad da se podsjetim, da nađem link. Čekaj, imam tu, čekaj sad. Imam ti tu gomile ovih New Worlds-a. Znači, to ti je, to su ove... Brian Oldis, Kate Roberts... Da, Brian Oldis, da. Da, neki Ballardovi, ovaj... onaj Barrington Bailey i naravno sudam John Harrison. Pa mislim, da. on je bio i Kate Roberts se javlja, znaš. Kate Roberts u... nešto Pavane, jel? Da. Yeah. Ali pazi, evo ti ga, New World 3, M. John Harrison, New World 2, M. John Harrison, New World 4, M. John Harrison, New World 1, e tu ga ne. New World je Bauer, Doldis, Zelazni, Brunner, Diš. Nema Zelaznija tu. Ne, ima ga kasnije. Ima ga kasnije, nema ga u početku. To je... Ne, on je posle kad je krenuo New World, je 65. Čekaj, šta još ima tu? Mislim, ja moram da priznam, meni gomera tih, meni je američki taj New Wave mnogo prijemčljiviji i Farmer i Zarazni, naravno Zarazni, pobogu, on je izuzetno prijemčljiv. Ovaj, nego, na primjer, Oldis ili, evo sad, John Harrison iz tog vremena, jer to je neka teška, jako nepristupačna proza, što je razumljivo, što, mislim, razumijem njihovu umetničku nameru, ali ovaj, stvarno je, ne moram da se patim... Koliko ima, znaš koliko ima ovaj, 71. godine ovaj, Harrison godina? 26. Tako je, 25, tako je. Znam, oče, da ti kažem, znači, on dolazi, on kad je došao u London, on je imao tipa 23. A Murkok je tako kao urednik imao 29, recimo, ili 28. Murkok i Diš 31, znaš, to su ti otprilike bili. Pa, opet ti kažem, razumem ja taj... On je bio najmlađi od njih, da. To su književni mladoturci, mislim, to je sve da. Okej, ima svoju istorijsku vrednost i očigledno književnu, barem po tome šta su ostavili iza sebe, mislim, u tom smislu puticaj koji su ostvarili. Ali koliko je toga čitljivo sada, to je baš onako diskutabilno. Ajde da kažemo da ovo može se onako zaobiđe. Nije pa da, mislim, ja se pašim... Reče čovek koji je predložio knjigu, može da se zaobiđe. Ne, ovo je, pazi, meni, ja sam mogao ovo da pročitam. Mislim, za razliku od ovih nekih koje apsolutno ne mogu da čitam fantazija, većinu fantazija koje... Ja sam ovo mogao da čitam. Moguće da je to zbog toga upravo ono što je ona rekla... Ovaj, da tu ima elemenata onoga što se kasnije provlači kroz Wolfa i kroz ovo, da je ovo maskirani SF svet ovaj, kroz masku fantazija u suštini SF knjiga. I to onako meni kao ona, bliže mom senzibilitetu nego čisti fantasy, zato mogu da čitam ovo. Iako s naporom zbog naravno prideva i loše poezije i tako dalje. Pa da šta, ova je jedna od onih stvari koje se još jedan put postavlja kao, ne znam, Lovecraft ili ostalo, da ja se jako plašim, ja zbog toga decenijama već ne čitam Vansa konkretno, jer je, ne znam, taj Dying Earth, ceo ciklus mu je jedan od najuticajnijih dela u SF-u, jeli, u prošlom veku. I strašno se plašim da će da bude onaj stereotip
da ta jak uticajna dela zapravo ne valjaju, nego da su mnogo bolja u tome što su ljudi u njima našli nešto pa se inspirisali i onda pisali zapravo bolje. Ja mislim da je to od onih što ono, ciklus na kom si morao da odrasteš. Čitao ti Dying Earth? Ja nisam. Nisam ni ja, pazi, nisam ni ja. Ne, pa to kao ko su se Njemci kunu onog Lansmana što ima stoji nešto ono, romana, mislim. Sad da dođeš neko tome nešto ti priča, mislim. Jesam Vensove priče, dosta, ali ove romane Dying Earth nisam. Ja sam pročitao onaj njegov vukodački roman. On je čovjek 50 i neke godine napisao roman sa vukodacima. Mislim, evo ga u Fantasy Masterworks, zato sam ga je čitao, jer mi je, mislim, ta edicija mi je... Kako se zove? Nema vez, ajde. Evo, sad, pa ne, pa sad ću... Mislim, na govnji su mi police te knjige, da rekao su. Pazi, ima Werewolf Books. Ne vredi, ne mogu da se snađam ovde, čovjek ima milion knjiga. Odoh ja do police, vi pričajte. Muk. E, jeste mi sad da pričam. Ja mislim da smo kaže, se ispričali više nego dovoljno smo se ispričali. A mislim da smo dovoljno rekli. Možda bi mogli da iskopamo ko je bio urednik. Kako si rekao? Šta je još u ediciji? Šta, Fantasy Masterworks? Ne, u Supernovi. A, čekaj, to mi je na trećoj polici. Miće, ti to bliže? Jeste, evo, sad ću ti kažem. Ja sam svoju policu, moram da izađem iz kadra, ali mislim da je Supernova, imam samo Leju prokletstva i Tampu svesti. E ovako, znači, James Blish, Spock mora da umre. Arthur Clarke spuštanju noći, Clifford Simak nevolje sa tihom, Paul i Williamson podursko traganje, buldožer ubica naravno, zvezdani ponor Dilejnijev, nažalost katastrofalno preveden, čovjek koji je prodao mesec Heinleina, Leja prokletstva, a, ne vidiš. Strugacki parleta purpurnih oblaka, lutka sudbine Simaka, naravno nikad nisam to pročitao. E, onda opet ovaj jadan diš odjek oko njegovih kostiju. Neki ovaj prilično obskurni Rus, astijski runolist, nikako mi nije jasno za otkud to. Onda onaj, ovo sam stalno hteo da pročitam, Lindsay Gatterich, Hladni rat u seoskoj bašti, je li to iko čitao? Ne, nisam ni video. Hladni rat u seoskoj bašti. Znači mi je poznato. To sam negde pročitao da bi moglo da bude zanimljivo, a isto je preveo Vojislav Despotov. Pretpostavljam da je njegova... Ne, ovaj... neka hvala. Ne, ali ljudi, ja ne znam, vi morate da pročitate nešto od Vojislava Despotova, to je jedan od retkih dobrih srpskih pisaca. Naravno, ne daćeš nam Zemlju 2 za neku priliku. Molim? Daćeš nam Evropu broj 2. Evropa broj 2, na primer, on je, mislim, pisac. Gospodari Zmajeva, Jacka Vansa, to naravno, evo ga i tu, to naravno nikad nisam pročitao. Ne, tako nisam pročitao. Tau Zero, Paul Andersona i Silverbergov Sin čoveči. To je čudno, pazi, tih knjiga je bilo... E, Dilejnija, Zvezdani ponog, nisi pomenuo, ja mislim. Jeste. Nisam pomenuo, jesam. Ok, izvinjam. Čitao sam Spocka, čitao sam Killdozera. Vidi, ni ja nisam pročitao skoro ništa od ovoga. Aleju prokletstva si verovatno čitao. A jesam Aleju prokletstva i pročitao sam Tau Zero i... I diša na engleskom, ne znam šta je još, paletu purpurnih oblaka sam pročito, mislim da sam pročito i Heinleina. Zvezdani ponor sam čito, ali na engleskom. I buldožer ubicu, naravno.
Ovo nisam, ove Clarkove, one, te, jesam kad Spuštanju noći nekada davno, mislim, čini mi. Da, Spuštanju noći, ali to je bilo i ne, to je bilo u nekoj drugoj ediciji, to sam ja čitala sigurno. Bilo je negde drugde, ja mislim. Bilo negde drugde. Ja mislim da je to bilo i negde drugde, nemam pojma. To je Mirjana Živković prevodila. Pazi, ovo nisu prevodila. Znači Zoran, verovatno. Ili bi možda jeste Mirjana. Kompletnu ovu prvu je Aca Nedeljković, buldožer u bubici. Ok, ajde da kažemo da je ta edicija, mada pazi, vidiš, ja znam da je to kraj 80-ih, gledao sam na Kobisu. I potpuno kad sam krenuo da početku tribina sam se prebacio da su knjige iz 70-ih, zato što su zapravo knjige iz 70-ih. A knjige jesu iz 70-ih. E, ali mi je da su izdanja i prevodi iz 70-ih, jer tako izgledaju. Tako je, tako je. Upravo si, to si potpuno upravo. I ta edicija je imala, pretpostavljam, svoje vreme i mesto, mada pazi, u isto vreme imamo i Bobana i Zorana Živkovića koji štancuju mnogo bolje knjige. Ne štancuju još. Boban da, ali Zoran Živković ne, a Zoran je imao tek nekoliko izdanja. Ali vidi, vidi, ja koji sam tada dosta čitao, ja većinu toga nisam tad čitao. Zato što je to... ne znam, nekako mi se većina toga činilo već prevaziđenim i a nešto što sam već pročitao sam na engleskom, tako da sam ja vrlo malo u vremenu kada su, evo, ja sam i kupovao te knjige, većina od njih nije otvorena. Dobro, ja sam i kupovao polovne, pa su otvorene, naravno, ne od strane mene. Ja sam ih tada sve pročitao i naravno da se ničeg... Ja sam sve pročitao tada i naravno da se ničega ne sećam. Zato je meni bilo interesantno kad je ovo bilo pročitano, predloženo, rekao, ajde taman da se makar nečeg od toga prisetim da vidim na što je to ličilo. Meni je tato to sve bilo okej, ali je u odnosu rečimo i na priče koje su stizale u Sirius, na ono što je izdavao Boban pre svega i na Monolite, gde je ipak bilo i novih stvari, tačno se videlo uz pretpostavku da su prevodi bili loši, što je negde bilo jasnije. Nisu svi tu prevodi bili loši, pazi, nisu. Ne, kažem, ne sve, ali negde se tačno videlo da je problem do prevoda, da negde ili nešto fali, ili da sam ja izuzetno glup. Ja mislim da većinu tih knjiga je tada, što ti kažeš, da su to već bile knjige iz neke tipa Clarka i ovog, to su 60-te, većina njih je bila 70-te i ja sam već u to vreme mnogo više čitao, znaš, ovo već su tada počeli svi ovi Bobanovi, sve što smo stavljali posle u Monolite i ovo da Martina, Varlija i ove ostale. Da, pazi, Monoliti su bili mnogo aktuelniji, iako ne nužno po godinama originalnog objavljivanja, koliko po izboru priča, u smislu... Dobro, tu Boban i ja smo stvarno se trudili da... Ne, odlično ste se trudili, zato što, mislim, evo sad, ja kad sam došao posle Kentaura do Monolita, to je bilo otkrovenje. Da, da, ali to je, znaš šta, bilo je omogućeno time što je bilo još uvek jako mnogo priča koje su... bile dobijale vrhunske žanovske nagrade koje niko nije to tada objavio. Pratili smo savremenu, ajde da kažemo, scenu tih, ajde, sredina 80-ih, odnosno, znaš, one te pisce, i onda na bazi toga smo birali, i, mislim, nije bilo mnogo teško tada birati, znaš, nije bilo toliko teško. Bilo je kvalitetnog materijala, bilo je dosta novela. Nama je glavno mesto gde smo mogli da uđemo sa dobrom, nisu bili ni romani, ni priče. Priče je objavljivao Sirius, ali u suštini novele su bile te koje su dale kvalitet Monolitu. Da, no dobro. Ništa, eto, da se zahvalimo Žaku još jedan put, što nam je pružio priliku da čitamo ovo delo o kome se da diskutovati sat i po skoro. Ja samo da kažem
da sam ja bio podržio Čajkovskog i one dve divne novele Nivo. Da. Bojane, isto si tako predlagao i onu knjigu što se pretvara da je fantastika i u kojoj smo čitali 50 strana o šaranima. Tako da... nisam predlagao, to sam dao iz istog ovoga razloga kao što čitamo Mexican Gothic sledećeg meseca, kao što smo čitali svašta nešto, to je to su aktualne stvari koje dobijaju jebene nagrade. Moja poenta je, svako možda predloži i svašta, mi smo vidoviti, ne znamo šta valja, Liv, Žarko, Olov. Samo imam pre sledeće ove, da li je zaista moguće da se i neko od vas toliko ničega ne seća u zadužbini koliko se ja ne sećam? Ja ću sad da kažem i da napravim spoiler za sledeću čitaonicu. Ja sam čitala prvu, pošto pročitala celu trilogiju na kraju, znači sve one tri koje nam je Bojan slao, ja se prve i treće ne sećam, ali uopšte. Znači, kao da nikad nisam čitala, a znam da sam čitala, iz druge se sećam te jedne najbitnije stvari i twista i to je sve. Znači, sve ostalo je bukvalno sam čitala kao što nikad. Molim? Pa ja sam juče završio, sinoć završio drugu i ono, mnogo sam se smorio jer kao sve vreme znam twist. ali samo se njega sećam i sećam se tog twista. Znači da je to u stvari on. Sve ostalo, apsolutno niče. Ništa. Da, znači, ja se sećam mnogo Talking Heads i sećam se Daniela Olivava, jel da? Kad kaže i zajedno. Daniela Olivava. Gdje Daniela Olivava i knjiga sa Danielom Olivavom se ja sećam, ali ovdje njega nema. Jel da? Ja se sećam toga, to kaže Iti Zaj, ja sam iza svega ovoga i sećam se Daniela Olivava u nekoj od ovih knjiga što je on pisao 80-ih. Znači da sam i dotle stigla. Znači, to je možda ti pravo na kraju zadužbine ili tako nešto. Mislim da si pobrkala. Vrlo verovatno, ali kažem, to je jedno čega se sećam od zadužbine u kompletu, da se jako mnogo priča, Talking Heads, i sećam se da nekom momentu se pojavi Rodeni Lolan, kaže ja stojim iza svega. Nisam za pijenje onih još ovih, kako se zove, beli pilulica. Evo ja ću sad isto ukratko, meni je ovo u isto vremeno i bolje i gore no što ga se sećam. Još jedna opaska i neću više, ostavljam za ponedeljak. Progresivno je bolje, znači od prve do treće. Mrzalo me da googlam, to će nam Bojan sledeći put zato što je on ove prve pisao jako rano. Pišao u onom uvodu, u ovim knjigama ima onaj uvod, znači onaj prve pisao početkom 40. Da. Ja sam namerno čitala na srpskom, zato što sam namerno čitala na srpskom. Ja čitam. Dobro, hvala vam. Ja sam to čitao na engleskom i to su jedne od retkih kentaura koje nemam, jer nisam kupio u to vreme, pošto sam čitao na engleskom. Ali se ničega ne sjećam ni engleskog, tako da mi je sve jedno. Ja sam stvarno mislila kao kad otvorim, podsjetiću se, sjetit ću se nečega, ma kakvi, kod da nikad u životu nisam čitala, a znam sigurno da jesam čitala. Mislim, znam sigurno da jesam čitala, jer sam na trenutku pročitala Robote zadužbinu carstvo. To je izašlo u ovoj seriji Kentaurovih 6 ovih knjiga, međutim ja sam kupio samo 3, pošto ove 3 sam imao na engleskom, nisam baš ono. Ali mislim da je sve živo izašlo, ja sećam se čak i Robot City si čitala na srpskom. Ne, sve, od Asimov je kompletno prve. E, ajde da nas odjavim, znači ako neko ovo slučajno gleda na YouTube u ovom trenutku, što je minimalna vodotoća, ali ajde, Vaso, ćao. Kao Vaso. Kako se zove, mi se vidimo već koliko u ponedeljak za 5 dana, jer i gde pričamo ne o Mexican Gothicu, to je oktobar, dođe varo, meseci su mi se pomešali, kao i boje pasterne. Pričamo o fondaciji Isaka Simova, a serija kreće preksutra. Fondacija upucaću te, da, ali serija kreće je prvo dve, a onda jednom nedeljno. A gde, na kojem je od ovih? Amazon.
na Amazonu, to jest na internetu. Da, Ivana, gasi ovo da možeš da boduješ, a nastavit ćemo da pričamo o zadužbini i o svemu čemu god hoćemo u kafani. Tako je. Čenja.